Druga Mojsijeva, glava četvrta. A Mojsije odgovori reče, ali neće mi vjerovati ni poslušati glasa mojega, jer će reći, nije ti se gospod javio. A gospod mu reče, šta ti je to u ruci? A on odgovori, štap. A Bog mu reče, baci ga na zemlju. I baci ga na zemlju, a on posta zmija. I Mojsije pobeže od nje. A gospod reče Mojsiju, Pruži ruku svoju pa je uhvati za rep. I pruži ruku svoju i uhvati je i opet posta štap u ruci njegovoj. To učini, reče Bog, da veruju da ti se javio gospod Bog otaca njihovih, Boga Avramov, Bog Isakov i Bog Jakovljev. I opet mu reče gospod, turi sada ruku svoju u nedra svoja. I on turi ruku svoju u nedra svoja, a kad je izvadi iz njedara, a to ruka mu gubava, bela kao sneg. A Bog mu reče, turi opet ruku svoju u nedra svoja. I opet turi ruku svoju u nedra svoja, kad je izvadi iz nedara, a to opet postala kao i ostalo telo njegovo. Tako reče Bog, ako ti ne uzveruju i ne poslušaju glasa tvojega za prvi znak, poslušat će za drugi znak. Ako li ne uzveruju ni za ta dva znaka i ne poslušaju glasa tvojega, a ti zahvati vode iz reke i proli na zemlju, i pretvorit će se voda koju zahvatiš iz reke i provrćit će se u krv na zemlji. A si reče gospodu, molim ti se gospode, nisam rečit čovjek, niti sam pre bio, niti sam od kako si progovorio sa slugom svojim, nego sam sporih usta i spora jezik. A gospod mu reče, ko je dao usta čoveku? Ili ko može stvoriti nema, ili gluha, ili okata, ili slepa? Zar ne ja, gospod? Idi dakle, ja ću biti s ustima tvojim i učit ću te šta ćeš govoriti. A je reče, molim te, gospode, pošli onoga koga treba da pošlješ. I razgnjevi se gospoda Mojsija i reče mu, nije li ti brat Aron, Levit? Znam da je on rečit, i evo on će te sresti. I kad te vidi, obradovaće se u srcu svom. Njemu ćeš kazati i metnut ćeš ove reči u usta njegova. I ja ću biti s tvojim ustima i s njegovim ustima, i učit ću vas šta ćete činiti. I on će mesto tebe govoriti narodu. I on će biti tebi mesto usta, a ti ćeš biti njemu mesto Boga. A taj štap uzmi u ruku svoju, s njim ćeš činiti čudesa. I otide Mojsije i vrati se Kiotoru tastu svojemu i reče mu, Pusti me da idem, da se vratim k braći svojoj u misiru, da vidim jesu li jošte u životu. I reče Jotor Mojsiju, idi s mirom. I reče gospod Mojsiju u zemljima Dijamskoj Idi vrati se u misirje, su pomrli svi koji su tražili dušu tvoju. I uze Mojsije ženu svoju i sinove svoje i posadi ih na magarca i pođe natrag u zemlju misirsku. I uze Mojsije štap, Božiji u ruku svoju. I reče gospod Mojsiju kad otideš i vratiš se u misijer, jer gledaj da učiniš pred faraonom sva čudesa koja ti metnuh u ruku, a ja ću učiniti da mu otvrdne srce i ne pusti naroda. A ti ćeš reći faraonu, ovako kaže gospod, Izrael je sin moj, prvenac moj. I kazah ti, pusti sina mojega da mi posluži, a ti ga ne hte pustiti. Evo ja ću ubiti sina tvojega, prvenca tvojega. I kad beše na putu u gostionici, dođe k njemu gospod, iz čaše da ga ubije. A Sefora uze oštar nož i obreza sina svojega i okrajak baci k nogama njegovim govoreći Ti si mi krvav zaručnik. Tada ga ostavi gospod, a ona radi obrezanja reče Krvav zaručnik. A gospod reče Aronu, iziđi u pustinju na susret Mojsiju. I otide i srete ga na gori Božoj i poljubi ga. I Mojsije kaza Aronu sve reči gospodnje za kojega posla i sve znake koje mu zapovedi. I otidoše Mojsije i Jaron i skupiše sve starešine sinova Izraeljevih. I Jaron kaza sve reči koje beše rekao gospod Mojsiju, a Mojsije učini znake pred narodom. I narod verova i razumeše da je gospod pohodio sinove Izraeljeve i video nevolju njihovu. I savivši se, pokloniše se.